Šta ima čovjek od života sa 13 godina? Samo desanka je. Izlazi u paušolju da Bog da. Čale je prvo otkidao na nekog Hrvata, Tita je. A posle se navukao na Slobu, koji svi u našem kraju je. Levo može, to. Dođi da vidiš šta kačim. Pa ako ti se ne dopada, da te okačim o Stojka rođača. Jebote, Vuk Drašković, jel znaš? Sine, jesi opet pokvario stomak? Bando jedna! Jel ti tiše, a? Jel sad ti tiše, a? A mi klinci smo u obožavanju bili mnogo solidniji. Naš jedini heroj bio je komšija od preko puta. Kure. Kako je bilo? Ludi kure. Upravo se vraća sa službenog puta po Nemačkoj. Zapad je čudo, vodit ću te jednom. Hoću u Minhen. Minhen, Frankfurt, Düsseldorf, Köln.